I da ste ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Minecraft preživljavanja. Tada. Okej. Zašto ja nemam ništa od stvari? I zašto su ove glupe kokoške ovdje? What? Kući mi izgleda skroz normalno, ali... Really? Ja stvarno nemam ništa od stvari. Šta? Ovo neki bug ili nešto? Ne razumem. Wow. Wow, fino. Šta se ovdje dešava, brate? Nemam ništa. Bukvalno nemam ništa. Znači, kao da krećemo iz početka. Samo što jebeno. Moramo kako se zove. Ponovno, dobro imam bar kuću. Ajde. Bar kuću imam. To mi je za utehu. Kako je smoro kopanje drva. Nemate pojma. Kako smo seksi. Ajde ću ovo drvo odmah idem napravim. Bar drvenu sekiru, zato što ovo stvarno neće ići ovako. Ne znam šta se desilo ovdje uopšte. Ide neki bug ili nešto. Ja sam izgubio sve. Jednostavno sam izgubio sve svoje stvari. Iako nemam blage veze zašto. Ajmo tako. Ja ne znam, nemam pojma, ja ovdje nisam ni ulazio, ali... Ne znam zašto nemam stvari, mislim. Ili neki bug ili neki kurac, ne znam šta je. Ali dobro, uglavnom, nije ni bitno. Evo, dobro. Šta je to? Samo smo izgubili sve stvari koje smo imali. Kod je to nešto bitno. Dobro, svejedno, ja sam sad došao iz škole. Znači, brate, umoran sam. Dobro, jebi ga, nema veze. Ajmo da pokupimo ovo celo drvo, ajde, da ne ostaje. U stvari mislim da ću ipak ostaviti. Ovo stvarno nemam živaca za ovo. Tako, idem s ovim pikom, mislim da se to vidio. Da, jednog malo kamenja tamo. Da uzmem malo to kamenja, da napravimo bar od kamera neke gluposti. Geronimo. Plivaj. Ajme, kopaj. Da je bolje ovo da uništimo. Ovako. Dobro, ovdje ima dosta kamenja i tu ćemo ovako da napravimo nešto ovako. Dođemo malo ovako, možda otkrenu neki i rudni, možda vidiš ovo neka kao... Ne znam, ovo neka planina ili ne znam šta da vidim. Kurac planina. Prije bi rekao nešto glupost, onda možemo ovdje dole ovako da krenemo. Nije ni toliko daleko čak. Odande. Nije puno, ali dobro. Ajde za početak sad ću ovdje samo oduzmemo kamenja. Evo, 20 će biti dosta. Ej, nemoj bagat. Inače, ja igram u 1.7.10 verziji, što 1.8 verzija inače buguje dok se snima. Moj komp nije ništa, sve ako imate ekstra komp i to, moj komp nije naravno ništa specijalno. Nije baš ni krntija neka, ali dobro. Ajmo ovako. Tako. Ajde ću još ovog stikova. Ostani ovako. To će nam trebati. Ajmo napravimo jednu lopatu, iako ne znam šta će nam. Ajde sve da napravimo od kamena, ajde koga jebe. Evo si ću ovdje drvo. Ova zemlja, ne znam šta će mi.
Tako, da imamo da rasporedimo stvari. Ovi 2, 3, ovdje tu. Ove drvene stvarčice, to ćemo da odložimo ovdje. Ovo kamenje i drvo, sve ide ovako. I eto ga, napokon. Sad možemo... kurac. Aj, idemo... da malo... Da, od ovih malih prcvoljaka ne dobijem ništa. Znači, nemamo hrane. Ove kokoške ovdje ne smemo ubijati da bi mogli kasnije da ih parimo i tako to. Ja uzet ću ovdje pečurku. Vidite ove ekstra fore. Vidite, sad ja uništam, dobijem dobijem pečurke. Ja dobijem baš od svake, ali dobijem od poneke. I ovo mogu da zasadim ovo džinovsko, šta god ovo drvo pečurka, šta god daje. Evo imam 7 pečuraka. 8, 9 ekstra. I ostalo negdje nešto, neka pečurka možda. Hello. A od ove ćemo dobiti naravno one druge. Ovih drugih je već krenulo. A ovo možemo sad da zasadimo, ali će nam trebati bone meal. A imali smo toga, ali kako se zove. Pošto ne znam, stvari su nam nestale. Jednostavno ne znam kako da kažem, nestale su. Prosto rečeno. Ovo neće venjati, sad će nam doći oni, kako se zove već. Zombi i ti debili. Šta god oni bili, ti debili, šta god oni bili. Ajde da uzmemo ovo ovdje drvo, što je ostalo. Dobili smo jabuku. Jej. Ajmo. Inače, Sky and Green epizoda. Ne znam da li ću nastaviti s njima, pošto meni to dosta baguje. Oni blokovi mi ne baguju mi ovo kad se krećem i tako to, ali baguje mi blokovi. Ovako, uništim jedan blok i onda kao da se nije uništio, onda se on sam uništi na kraju kao. On sve to ispadne dobro na kraju, ali ne znam. Ja sam već našao, pošto treba nam je sljedeći sljedeći quest nam je da nađemo onaj kako se zove, gdje ćeš pošao, kako se zove, da nađemo, jebote, da skuvamo pile. Ja sam ubio par skeletona i dropom je pile skeleton. Tako da ja mogu odmah da skuvam, ali to ću sad čuvam, možda za drugu epizodu ako budem snimao, ali vidjet ću još. Ajmo, moram pojesti u jabuku, jebi ga. Htio sam da čuvam malo jabuke za golden apple ili tako to. Jebote. Ovako, ajmo ovdje napravimo. Stavit ćemo i ovaj stek ovdje. Tako. I sad ćemo ovdje radimo. Ok, ovo će biti dosta. I sad ćemo ovako. Tada! Dobro, sad sam baš petro. Ok, ovo mi neće trebati ovo. Hoću da bacim negdje ovaj rotaflaš. Ajme ovo. Ok, da malo se nešto zvezamo, ajmo ovako. Uzmemo ovako, da imamo 3 komada. I ovo chicken. Daj, ostit ćemo jednu supicu. Šta bi sad mogli da radimo? Dobra, ima da spavamo, ajde. Mislim da ima više zombija. Ruka. Novi dan. Novi poslovi. Ok. Ok.
Ne. O, brate, da li mi je već pukla sekira? Hello, guys. I want to kill you. Sorry, but I must do this for you. Evo ga, spider. Tada. Dumri. Pukni. Tako. Još, ajde, ti doći ovdje. Ne znam šta s vama da radim. Aj, možemo da imamo malo da kopamo. Da. What? Šta je ovo? Pena party. Geronimo. Oh, fuck. Gurno me, ne. Wow. Više sam. What? No, čekaj. Izvinite ljudi, skočio mi neki kurac ovdje. Gdje je sad ovaj debil frajer? Velika jebote, kakav debil. Oh, kako kritikal. Ajmo, idemo. Baš mi ne treba. Ovo jaje. Ništa. Zanimljivo je to što od jajeta možeš kad ga bacite i onda on pukne jaje i onda možete dobijete ovo pile. Ovo da vidimo. Aj, stavit ćemo, ova se peče. Tako, bit će, dobro, dosta je to. Ovo mi ne treba za sad. Ovo mi ne treba. Dobro, hoću sad, deo ću da pobacam. A deo, šta bismo i sada radimo? Nešto mi skočilo. Da, ajmo sad ćemo ovaj bone meat. Sad ćemo malo ga pa da dovučemo još kokošaka. Nešto ima nešto za one hit. Tako. Tako, ajmo još to. Super, ajmo sada jer ako nisam dobio semenje, brate, tačno bi se ubio da ponovno tražim sve ovo. Mogli bismo ovako. Ovo ćemo da poskidamo. Dobro, ovo će mi trebati ovako. Tako. I ovo ćemo ovako da možemo da spenjamo. Evo, da li ima taman semenja? Ima. Evo još jedno, ide. O, kako me nervira. Kad skočimo ovako na blok i ovo pukne. To me nervira, ali dobro, to je bilo i u stvarnosti tako. Koliko, pa dosta već snimamo. Da, idemo sada da dovedemo kokoške i to je to. Gdje si veseli, hoćeš da jedeš? Ne može. Imamo ovdje kokošaka. Hello guys. Hello chicken. Come with me. A jebote, kako sam glup. Idiot. Jao, brate, ja sam malo krenuo kokoške da dovodim s ovim kurcem, jebote. Evo, kao jedan, dosta. Dođi, čekaj, da je ovaj ovdje. Ajde, dođi ti. Dođi, ajde. Ajde.
Ne mogu da verujem, brate, i na kraju nisam ladno... Kakav bug, brate. Si vidio, brate, majke ti. Ki što sam ovdje postao, ružno izgleda. Tako, ajmo sad imamo seed, ajmo da ih parimo za čas. Tako. Tako. I pojebite se tu. A ti, gde si, mladiću? Ti si umro zato što nisi slušao. To će biti i sa svim ostalima koji ne budu slušali. Ok, ovdje još ovoga. Ovako. Aj, ovdje. I ok, ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se da ste uživali. Ali nije bila nešto pretjerano duga, ali dobro. Biće sljedeća duža, možda i nije bila toliko pretjerano zanimljiva. A glupo mi je što radim, a da ne snimam. U sljedećoj epizodi ćemo ići da kopamo, to sam rekao i u prethodnoj epizodi, znam. Ali dobro, u sljedećoj stvarno idemo da kopamo. Ok. Vidimo se u sljedećoj epizodi, a do tada...